Azraele, daću štrumpfovima ono što im je oduvek trebalo. Finu, smrtonosnu bolest. Zove se skakutavi kašalj. Od ove bolesti štrumpfovi će kašljati i neprestano skakutati naokolo kao male plave žabe, što oni i jesu. Očas poslaću naći i uhvatiti štrumpfove koji kašlju i skaču, Azraele. A sada, završni sastojci. 2 zečije dlake, skakutavi pasulj i 85 grama hmelja. O, Azraele, nije li ljupko što će bolest koja će uništiti one pogane stvorove doći s blagim jutarnjim povetarcem? Do sumraka svi štrumpfovi iz šume doskakutat će pravo u moje šake. Dođite, dragi prijatelji, sad je red na vas. Pogledajte, i beba hoće da se igra preskakanja žabice. Još malo i beba će biti među najboljima u igri preskakanja. O, Bože, nešto nije u redu s bebom. Možda je malog štrumpfa uhvatila prehlada. Ovakvu prehladu u životu nisam video. O, jadna bebo, bolje da te odmah odnesemo veliku štrumfu. 100 mu guštera. Nikad nisam video nešto ovako. Bebo, vrati se! O, bebo, požuri kuckalo. O, neka neko uhvati bebu. O, Mazalo, pogledaj. Mon Dieu! Voilà! Uhvatio sam neuhvatljivu bebu. Beba je opet pobegla. Ja ću uhvatiti malog slatkiša. Moj si. Nadam se da će beba biti dobro. Ne brini, Licko, veliki štrumpf će naći lek. Iskusnom oku je sasvim jasno da beba ima blaži oblik žabljeg preskočitisa ili skakutativis. Ne bih rekao, Kefalo. Nije veliki štrumfe. Samo sam pokušao da ublažim strahove štrumfova. Kefalo, beba je ozbiljno bolesna. Šta joj je veliki štrumfe? Ima retku i smrtonosnu bolest koja se zove skakutavi kašalj. Skakutavi kašalj! Šta ćemo da radimo? Trebaju nam 3 stvari da bismo izlečili. Ko je veliki štrumfe? Prvo nam treba buđ, penicilin iz rudnika buđi. Ja ću da ga napravim veliki štrumpfe. Odlično, rudaru. Kuckalo, ti moraš da mi doneseš bočicu isparenja sa demonskih izvora. Računaj na mene, veliki štrumpfe. Najvažniji deo leka je repno pero skakutavog ždrala, Gruberu. I hoću da ti... Odmah ćemo krenuti, veliki štrumfe. Gde da nađemo skakutavog ždrala? Na Lošoj planini. Ova mapa će vam pokazati put. Pošto sam neverovatan poznavalac mapa, ja, Kefalo, predvodit ću Gruberovu planinarsku ekspediciju. Vrlo dobro, Kefalo. Ja moram da ostanem ovde i da se pobrinem da se bolest ne raširi. Do sumraka moramo imati lek, ili ćemo svi zaraditi skakutavi kašalj. Još uvek ne čujem kašljanje, ali uskoro će početi. Srećno, moji mali štrumpfovi, i budite oprezni. Hoćemo, veliki štrumfe. Nijedan štrumf se nije peo na Lošu planinu. Ne brini, Gruberu, sigurno ćemo uspeti. Jer ja, Kefalo, vodim ekspediciju. Ne, uopšte se ne brinem. Trapo! Zdravo, Kefalo, Grubere, eko. Šta ti za ime sveta radiš ovde? Pa ja želim da pomognem bebi. Ne budi smešan, Trapo. Planinari treba da budu okretni, sigurni na nogama. A ti si trapav. A, Bogo moj, upravo si, Kefalo. Da si se vratio u selo istog časa. Dobro, Kefalo.
Stvarno, neki štrumfovi uopšte nisu svesni svojih ograničenja. I niko to ne zna bolje od tebe, Kefalo. Štrumpfnimo! Trapo, trapo, trapo. Kako da uzmemo pero skakutavog ždrala kada nas usporavaš? Da je veliki štrumpf hteo da pođeš, poslao bi te na demonske izvore ili u rudnike buđi. Dede Trapo, ne treba da plačeš zbog toga. Azrael! Hvataj ih, Azrele, hvataj ih! Ne daj im da pobegnu glupava vreća buva! A, Boga moj, ovo zvuči kao nevolja. Upamac! U klopci smo, šta da radimo? Evo našeg vodiča, hajde njega da pitamo. Upamac! Upamac! Uhvatili smo ga! Hvatajte male plave! Au! Štrumpfnimo! Izgubili smo dragoceno vreme! Ne gubi nadu, Grubere, uspećemo. Pobegli su nam, Azrele! Pobegli su nam! Pobegli su! Neki štrumpfovi su sigurno dobili skakutavi kašalj. Inače ne bi pokušavali da dođu do loše planine. Jao! Samo neka uzmu ždralovo pero. Još možemo da ih zaustavimo kod rudnika buđi. A, Boga moj, nadam se da su dobro. Kuku meni, izgubili su mapu. Sad nikad neće naći skakutavog ždrala. Bolje da odnesemo u mapu velikom štrumfu. Ali potrebno je Kefalu. Ali Kefalo će se naljutiti ako ih bude pratio. A veliki štrumf će se naljutiti ako... Sirota beba postaje sve slabija i slabija. Moramo imati taj lek. Siroto dete beše zdravo kao dren dok... Teško meni. Eno je, loša planina. Rekao sam ti da ću je naći. To što si je našao je jedna stvar, a planinarenje je nešto drugo. Ne brini, Grubere, planine su naši prijatelji. Meni ne deluje prijateljski. Demonski izvori su baš čudno mesto. Hajde da uzmemo paru i da bežimo odavde. Mrzim paru. Evo ih, rudnici buđi. Upalite svoje sveće, obožavam da kopam po podzemlju. Evo još štrumpfovskih tragova, Azrele. Unutra su, u klopci su. Veliki štrumf je rekao da tražimo kamenu kolevku. Onda treba da pratimo mapu. Boga moj, nikad neće uspjeti da se popnemo s tu planinu. Ali Kefalu treba mapa da bi našao skakutavog ždrala. Moram da pokušam. Moram više da se potrudim. Zdravi, ovo će biti moje najbolje i moje posljednje delo, remek delo. Budi hrabar, Mazalo. Ekspedicije imaju još pola dana da sakupe sastojke za lek. Uj, veliki štrumpfe, ali... Mislim da me hvata skakutavi... Neverovatno. Evo su demonski izvori. Hajde da uzmemo paru i da idemo kući. Pitam se zašto se ovo mesto zove demonski izvor. Ja ne želim da znam zašto se zove demonski izvor. Mrzim demonski izvor. Teško nama. Opkoljeni smo. Kuckalo, ako se ne vratimo u selo sa ovom parom, beba Štrumf nikada neće ozdraviti. Ne daj da ti umakne, Gricko. Uhvati ga. Mon Dieu! Brzo, nosite ga u krevet. Izvoli, veliki Štrumfe. Možda bi te malo iznenađenje razveselilo. Hvala ti, Gurko, ali ne sada. Ali Iznenađenje. Kamena kolevka, kao što je veliki Štrumf rekao.
Vreme je da vaš vodič pogleda mapu velikog štrumfa. Grubere, budi ljubazan i izvadi je iz mog ranca. Kefalo, mapa je nestala! Mora da sam je izgubio na stazi. Kako sada da nađemo gnezdo skakutavog ždrala? Sad si stvarno uprskao stvar! Ne bojte se, moj dragi štrumfovi. Ja, Kefalo, pratit ću mapu velikog štrumfa na osnovu sećanja. Prvo, idemo 3 koraka napred, onda 2 koraka ulevo, a onda dale! Kefalo! Drži se, Eko! Zdravo, Kefalo. Izgubio si mapu. Ovdje je tako mračno da jedva vidim sebe. Licko, treba da brineš za bebu, a ne za svoj izgled. Nema još mnogo. Tako mi štrumfa, evo ih. Evo. Bljak, izgleda odvratno. Veliki štrumf kaže da ova buđ može da leči skoro sve bolesti. Nadam se da će izlečiti skakutavi kašalj. Hoće da izleče skakutavi kašalj. Ne mogu to da dozvolim. Čim gurnem ovu stenčugu na njih, planovi će im se spljoštiti. Bljak. Licko, ova buđ je veoma važna za lek protiv skakutavog kašlja. I dalje, mislim da je odvratna. Ovo je mnogo bolje. Evo ga, Azraele. Pazite! Kotrlja se, kotrlja se, kotrlja! Za sve ove godine nijednom nisam čuo da otron vrišti. Svega par sati do sumraka, bolje da požurimo. Ovo je litica i eno skakutavog ždrala. Morat ćemo da se popnemo iznad njega i spustimo nekoga u gnezdo. Ja sam se dovoljno spuštao za ceo dan. Hvala lepo. Grubere, ja ću. Izvini, Trapo, ali Eko je štrumf za ovaj posao. Istina, istina. Setite se, veliki štrumf je rekao da jedino Eko može da ubedi ždrala da nam da jedno repno pero. Imali su sreće u rudnicima buđi, Azraele. Još ima vremena da zaustavimo ostale. Vidi, vidi, vidi. Izgleda da nećemo morati ništa da radimo, sem da stojimo ovdje i gledamo. O, Azraele, ovo obećava divan provod. Ovi demoni su grozna stvorenja. Izgleda da uopšte nisu grozni. Hajde da štrumfujemo, još možemo da stignemo do sumraka. Bebo, vraćaj se ovamo. Pohvatajte sve koji su bolesni i u moju kuću odmah. Da, veliki štrumfe. Veliki štrumfe imamo. Bebo, vraćaj se ovamo. Ja sam je uhvatio, veliki štrumfe. Odlično, rudaru. A buđ penicilin? Ovde je veliki štrumfe. Odlično, odlično. Nadajmo se da će se i ostali vratiti na vreme. Naš pernati prijatelj je i dalje tamo. Odlično, Kefalo i ja ćemo da te spustimo. Spreman kad i vi. Grubere, šta ja da radim? Evo, Trapo, možeš da zavežeš ovaj konopac oko Eka. Važi, Grubere. Trapo! Siroti Trapa, da sam bio blaži prema njemu dok je bio živ. Samo da ga nisam stalno zvao nespretnim, nesposobnim. Dobro je! Dobro je. Ej, zdravo ptičice. Trapo, da si se popeo iz ovih stopa, ti nespretni, nesposobni. O ne! O, Bogu moj, ja letim. Hej, pusti ga! Nemoj to da radiš. Vrati ga, molim te. O, siroti Trapa, sad nikada nećemo spasiti selo od skakutavog kašlja. Šta još može da se Gde? O, ne.
Ja, Bogu moj, ovo je bilo blizu. Mislio sam da sam gotov. I jesam gotov. Teško nama, izgleda da svi imaju skakutavi kašalj. Mrzim skakutavi kašalj. Mrzim. Mrgude, jesi li dobro? Mrzim cvrkutanje. Hajdemo, Štrumpfeta, možda smo stigli na vreme. Veliki Štrumpfe, veliki Štrumpfe. Veliki Štrumfe, je li prekasno? Ha, Štrumpfeta, bez pera skakutavog ždrala ovaj lek neće delovati. O Bože, kuku meni. O, kuku meni. Kuku meni. Poneo ju je vetar. Neverovatno. Štrumpfeta, vrati se. O, teško meni, oduvaće me. O Bože. Nestala je. Nadajmo se da će se vetar promeniti. A što da radimo, veliki Štrumpfe? Za mnom! Mogu samo jednim putem. Dole. O, Bogo moj, nadam se da neću... Voleo bih da imam nešto za jelo. Planinske babice. O, mora da je ovo moj srećan dan. Izgledaju ukusno. Ja. O, to je ona ptičica. U nevolji si, ptičice. Ne brini, ja ću da te izvučem. Jao. Dobra, maca. Dobra. O, Bogo moj, opet iz početka. Groznog li dana. Možda ću sanjati kako da uhvatim Štrumpfove jednom za svagda. Kuku meni. Kuku meni. Jesi čuo to? Azraele? Lebdeća Štrumpfeta. Ili samo sanjam? Kuku meni, leptim pravo ka Gargamelu. Ne sanjam! Leti pravo u moje šake! Možda će ovaj dan ispasti kako treba. O Bože, kako da se spustim? Ovamo, pokvareni Štrumpfe! Gargamel! Tako je, a ti si moj ulov za danas. O, prokletstvo! Vraćaj se ti, pokvareni! Leptim natrag ka selu. Pravljanje sluzi ne spada u moje omiljene poslove, ali neko mora i to. Napravit ću ga mnogo da ne bih morala opet sledeće godine. Fuj. Uhvatit ću te, pa makar bi to bilo poslednje! A sad samo treba da isporučim ovu groznu stvar. O, blago meni, baš je jaka. Doviđenja i s Bogom. Kako sam samo dospeo ovde? Evo je, vraća se, moji mali Štrumpovi. Čvrsto se držite. Imam te. Gruber se vratio! Gruber se vratio! O, Gruberu, skoro da smo izgubili nadu. Veliki Štrumfe, buđi para su spremljene. Samo nam treba... Izvini, veliki Štrumfe, mi nismo uspeli. Ne samo što nismo uzeli pero. Već smo izgubili i trapu. Trapu? Bio sam toliko zauzet da nisam ni primetio da ga nema. Izgubili smo tvoju mapu. Trapa ju je našao i hrabri Mališa nas je pratio. Ali onda je pao u gnezdu skakutavog ždrala koji je odleteo sa njim. O, veliki Štrumfe, nikada više nećemo vidjeti sirotog trapu. Ej, zdravo, Kefalo. Evo pera, veliki Štrumfe. Ura!
Ispravno si postupio što si im odneo mapu, Trapo. Ali kako si nagovorio skakutavog ždrala da te dovede kući? Imamo mnogo toga zajedničkog, veliki štrumfe. Neverovatno. Lek protiv skakutavog kašlja je gotov. Jel treba da ga pijemo? A, ne baš. Svi štrumfovi sa skakutavim kašljem su izlečeni. A lek će sprečiti da se i mi ostali razbolimo. Svi smo veoma ponosni na tebe, Trapo. Da nisi ubedio ždrala da nam donese jedno pero, pa... Jo! Jao!